prvi turnir ovog karaktera, humanitarnog. Znači, mi smo to nazvali biznis humanitarna liga u šahu i nadam se da će postati tradicionalan. 25 ekipa se prijavilo, znači neki ne učestvuju, mnogo se ekipa javljalo, odnosno firmi, preduzetnika koji su platili svoje donacije, ali nisu mogli da pošalju ekipe i mi smo negde prezadovoljni, računali smo da će biti između 10 i 15 ekipa, to je dovoljno za uspešnost jednog turnira, ali ovo na 25 smo morali bukvalno da ograničimo jer više i nemamo kapaciteta ovde u prostoru. Još jednom smo pokazali onu pre svega humanu stranu, povezali preduzetnike, privredna društva i šah. Mislim da je to jedan duh koji donosi neki prosperitet. Kao ono što sam i rekao, mostovi koji spajaju šah je definitivno jedna kultna, jedna drevna igra, viteška igra koja spaja ljude i to je osnovni cilj svega ovoga, da se spajamo, da ovde ljudi nađu i svoje sutra i partnere i u poslu, a i onaj humani deo koji smo prikupili, koji ćemo poslati, jedan deo odvojiti za udruženje roditelja za prvenstveno rođenu decu Mali Div, a drugi deo će ići u Orahovac tamo u zdravstvenu ambulantu da im kupimo one dve torbe za terenski rad, za doktore, za medicinske radnike kad izlaze na teren, tamo im je to vrlo, vrlo neophodno.